Iz prvog reda Andrej, Maša, Nađa i drugari pažljivo prate predstavu koju su pripremili učenici škole Feš Klara sa nastavnicom Violetom Momić i Kiralje Šandorom iz Ečega i čekaju trenutak kada će se na sceni pojaviti Mikuloš. Čekaju jer su bili dobri, pa je red da dobiju i poklone. Da mi kažeš prvo koliko imaš godina? Pet. Ti si veliko mama. Pa jel si bio dobar? Da. Kako to izgleda kad si dobar, a kako izgleda kad nisi dobar? Da, kad nisam dobar, onda... A kad sam dobar, onda dobar. I kaži mi, jel ti se dopala predstava, jel ti se dopao Mikuloš? Da, dopao mi se predstava i Mikuloš. Ko je to Mikuloš? Pa to je iza tebe što je. Deda Mraz. Pa i za mene? Pa šta radi za mene? Deli poklon. Deli poklon. Kaži mami da ne šapuci. Mama, ne šapuci! Hoću da mi kažeš, šta si ti poželeo za novu godinu? Daljinski upravljač za auto. A za to moraš da budeš baš jako dobar. Sigurno bio. A hoćeš i dalje biti dobar? Da. Obećavaš? Obećavaš. Baš sam se obradovao. Iš oktam o Jandi. Dobio sam paketić. A da li mu se nekad desilo da dobije štap, luk i krompir? Da, törtétman, olyan, hogy a Mikuláš hozott krumplit, vagy pácát az imeroszkóta? Nekada sam i bio malo neposlušan. Nem kaptál még sose pácát, ugye? Nisam to nikada dobio. E, da nam ispriča šta se to danas desilo? Bilo je lepo. Bio je Mikuláš i šta je doneo? Poklon. A kakvoj deci Mikuláš donosi poklone? Dobrim. Jesi ti bila dobra? Kako to izgleda kad je neko dobar? Da budeš pametan. Sluša. Je li tako? Da. A kako izgleda kad neko nije dobar? Onda se tuče. Sigurno još nešto, jel da? Ali nema takve dece. Vi ste svi dobri i zato ste svi dobili poklone, jel tako? Da, jako ti. Jel devetogodišnjaci danas veruju u Deda Mraza, u Mikulaša još uvek? Da. Onda ti sigurno imaš svoje želje već i za novu godinu, a i sada? Da. Hoćeš da podeliš sa nama? Šta sam poželila? Požela sam velikog plišanog pandu. Ja verujem da će Deda Mraz saslušati tvoje želje i to ostvariti, a kaži mi, jel se sećaš ranijih godina kada je dolazio Deda Mraza, pre toga Mikuláš, jel uvek ispunjavao tvoje želje, jel si uvek dobijala to što hoćeš, jel si uvek bila dobra? Da. Kulturno-umetničko društvo Ečeg godinama unazad neguje tradiciju dolaska Mikuláša i deljenja poklona. S ovim datumom, 6. decembra svake godine, otvara se sezona novogodišnje čarolije. Sa njima je duže od deceniju, deli baš ovaj Mikuláš. Pre svega treba pripremiti dušu, a deca imaju dobru dušu. Znači, ne smemo da ih pokvarimo, da ih učimo nekim zlim stvarima. Oni su već po prirodi dobri. I onda Mikuláš cele godine gleda njih, posmatra njih, što oni rade, kako oni rade. I onda kad dođe 6. decembar, on lepo dođe i donese im poklone. Dobroj deci malo više, oni su koji su malo nevaljali, oni će dobiti možda koji prutić ili krompir. Bude znači i toga? Pa bude i toga, mada nisu oni toliko loši, oni su jako dobri po prirodi. Ali za opomenu? A za opomenu nek se nauči malo. Kažite mi koliko dugo ste u ulozi Mikuláša, koliko vama lično znači ovaj dan kada delite zaista radost sa našim mališanima? Pa sad baš razmišljam, ja mislim da je ovo 11. godina da sam Mikuláš, znači već imam neki staž u ovoj firmi, da tako kažem. Jako me raduje što radim, naprimjer taj današnji dan mi jako puno znači. Ono kad vidim decu da se smeju, da gledaju, tačno obožavaju. Ne obožavaju možda taj poklon što dobiju, nego celu tu ceremoniju da se skupe,
da dođu do nečega, da vide da nisu samo oni dobri, nego svi oko njih su dobri. Naravno da se Mikulašu najviše raduju deca, ali je ovo istovremeno i porodični praznik, praznik zajednice, jer u pripremama učestvuju svi u kući. Tako je i u Ečegu, gde zaista funkcionišu kao porodica. Doček Mikulaša, Svetog Nikole, ima dugu tradiciju u našem kulturno-umetničkom društvu. To je praznik kada počinje darivanje povodom najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića. Mi smo i sada ostali verni tradiciji, znači pokloni koji se dele deci su uglavnom slatkiši, znači deca dobijaju slatkiše. Pozvali smo decu iz osnovnih škola, vrtića, tu su nam i drugari iz Mokrina koji neguju svoj maternji mađarski jezik i oni su nam se ove godine pridružili. Mikulaš će ove godine podeliti oko 160 paketića i nadamo se da će ta tradicija ostati još dugo, dugo ovdje na našim prostorima. Običaj nalažu da deca 5. decembra uveče očiste cipele ili čizme da bi narednog dana pronašla obuću napunjenu poklonima koju su im roditelji, bake, deke u toku noći ostavili. Ukoliko su deca tokom godine bila dobra, dobijaju slatkiše, a neposlušna – prut, komad uglja, krompir ili luk. U Ečregu nije bilo neposlušnih, pa su svima podeljeni slatki pokloni. Pomoć za kupovinu paketića pružila su udruženja i pojedinci sa teritorije Kikinde, odnosno Vojvodine.